Šta misliš o Milaniusu? On kaže da tebe smatra za jedinog pravog YouTube prijatelja. On je bre peder, bre, ima sad da ga isprozivam. Šalim se, ovaj, poznamo se, mislim, mi se znamo već dugo. Ne znam, kad smo se upoznali? Na drugom Balkan Tube Festu, ja mislim. Ili na trećem Balkan Tube Festu. Ne znam. Ali, mislim, znamo se, družimo se, čujemo se. Sad smo se dogovarali nešto da uzmemo, da snimimo zajedno jedan klip za njihov kanal, da nešto testiramo, neku hranu, nešto. Tako da, eto, bit će, nadam se, to. Ali, eto, u svakom slučaju, Milanius je... A, no, okej, dečko. Šalim se, naravno. Kaže... Kako je u Berlinu, jel se sporazumevaš sa Švabama? Ja, na Torlih,